Hvala Bogu, eto, otvorilo se nekako, počeli smo i normalnije da živimo, mada kako se najavljuje, plašim se da neće opet biti nečega. Jeste jedan period bez posla, ali kako je svima, tako i nama. Ja nekako gledam da iz svake situacije izvučem najbolje što mogu, tako da sam eto bio dosta sa porodicom. Mislim da su te neke krizne situacije dobre za nešto novo i dobro da se uradi, tako da sam dosta i radio na nekim i novim pesmama i pokrenuo sam platformu U-Box i tu smo radili online koncerte, tako da ipak se nešto i radilo. Ja volim muziku i nekako volim da eksperimentišem i da idem iz žanra u žan, tako da mislim da je neka moja osnova ta neka narodna muzika, ali tim iskorakom u pop rock sam nekako možda dosta toga naučio i sad kad sam se vratio opet u neko to moje prirodno stanište, mislim da sam dosta i napredovao i u narodnoj muzici, tako da je za umetnika i pevača bitno da izađe iz zone komfora, jer je tu napredak. Ako non stop stojiš negde gde si siguran, onda nekako mislim da samo nazaduješ. Biće svega, biće i pop, biće i rock, biće i narodna, tako da samo da se veselimo i da nekako verujemo da će nam biti bolje.